ostalo je da uradi? Pa neki 90% je odrađeno, ostalo je još ogradu vidim da trenutno rade. Neki unutrašnji radovi, ja sad unutra i ne mogu baš da uđem nenajavljena, ne vidim izvođače, samo po nekoliko radnika na gradilištu, tako da nisam u mogućnosti baš da obiđem ceo objekat. Koliki problem bi vam to rešilo? Koliko je dece trenutno? Pa trenutno je oko 50-ak deteta na listi čekanja, objekat je za nekih 85 do 100 deteta, tako da bi ugasio listu čekanja za mešovitu grupu, pričamo od 3 do 5,5 godina. Nešto što radimo i pokušat ćemo da uradimo, da našu preškolsku decu prebacimo pod Ministarstvo prosvete, da naši vaspitači pređu pod ministarstvo, a mi da uposlimo neke nove vaspitače kako bi u doglednom periodu, narednih godinu, dve, maksimum tri, stvorili jaslenu grupu gde bi omogućili mladim bračnim parovima koji rade i otac i majka da ostave svoju decu i da ne brinu dok su oni na poslu. Ja, to je strašno važno, stvarno. Što se rekonstrukcije škole tiče, trenutno završavamo četvorogodišnju školu sa rekonstrukcijom u Rožini. Za narednu godinu već smo u izradi budžeta, predvideli smo da radimo osnovnu školu u Devči, to je rekonstrukcija. Naravno imamo veliki projekat za centralnu školu u Merošini, od osmogodišnjih imamo pet osmogodišnje, ostalo je još Merošin da se uradi rekonstrukcija. Nadamo se da će sledeće godine doći na red i one i da to polako rešimo, da onako stvarno budu reprezentativne naše škole.